Na svetskom prvenstvu u biciklizmu, koje počinje 21. septembra u Španiji, selekciju Srbije predstavljaće tročlana ekipa iz Kraljeva. Treneri i takmičari očekuju dobar plasman i veruju da će se vratiti u zemlju sa medaljom. Miloš Borisavljević, Dušan Rajović i Jelena Erić, koja je već otputovala na završne pripreme u Švajcarsku, svakodnevno marljivo rade na sticanju forme kako bi obezbedili što bolji plasman. Moj motiv je da završim u prvih 20. A može biti da možda neću završiti u prvi 50 ili bit ću u prvi 10. To je sama lutrija na trci. Ja ću brusiti moju formu u Italiji. Treba bi da uđemo u prvih 10, prvih 15. Za sada idu pripreme kako treba. Miloš Borisavljević u kategoriji mlađih seniora do 23 godine i juniori Dušan Rajović i Jelena Erić imaće izuzetno jaku konkurenciju. Uprkos tome veruju u dobar plasman. Poseban značaj za kraljevački biciklizam koji je obeležila porodica Čubrić ima to što će reprezentaciju Srbije na predstojećem svetskom prvenstvu predstavljati troje biciklista. I svi su iz Kraljeva. To je velika čast i ponos za ovaj grad, za naš klub Metalaca. Naravno, nadam se da će oni dostojno reprezentovati našu zemlju, što je san svakog sportiste da učestvuje na svetskom prvenstvu. 6 Italijana, 7 Italijana koji dođu iz 2000 juniora koji se takmiče svakog vikenda, da ne pričam koliko Belgijanaca, Španaca, Francuza. Dok kod nas taj sport nije toliko razvijen, tako da su nam i jako teži uslovi da se s njima takmičimo. Svetsko prvenstvo u biciklizmu počinje 21. septembra, a očekuje se učešće više od 600 takmičara iz 100 zemalja.